Po nalogu Ministarstva unutrašnjih poslova, danas će helikopteri MUP-a nadletati i observirati širu oblast oko rejona gde je nestala dvogodišnja devojčica. Peti dan je kako se traga za Danko Milić. U ovom momentu iznad njene kuće nadleću helikopteri koji se jako nisko spuštaju. U tom predelu su pušteni policijski psi. U ovom momentu nešto se traži. Kako smo imali najave od juče, danas je trebalo da se pretraži Borsko jezero i okolina Borskog jezera. Kako se također saznaje, policija je odvela majku na lice mesta kako bi im pokazala svaki korak i detalj od dana kada je devojčica nestala, kako bi se uradila rekonstrukcija njihovog kretanja. Zajedno sa njom policija proverava sve informacije i saznanja. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.